volim da slušam i tehno i ovako i zabavnjake. Sve što je lepo, što mi je lepo za uvo. Ništa u život. Super je ovako. Dođe samo kada teško ti je, znači, stvarno, i ja stvarno pijem. Ali kad vole ljudi mora da ispoštuješ. Jesu, da, šok. Šok za organizam, kad bere me familiju u p***ku. Sve najbolje. I treba da stavlja silikon. To je najbolje na svetu.